i tamna strana, kao što peva Momčilo Bagić. Baga svira naš predivan orkestar Ivana Makevića sa sjajnim Pagijem, sa sjajnim Zemom i Plačkom i sjajnim, naravno, Vladom i Irinom. Dakle, dok postoji tamna strana, tu je i Prelo da vas uveseli, da vam osvetli današnji dan, jer danas imamo sve, ali apsolutno sve, od beloglavog supa, od toga da otkrijemo šta je na grbu Nemanjića, pa sve do divnih kaktusa. Idemo u Južnu Ameriku i, naravno, specijalni gost Šašavko. Aplauz za ovoga, za ova dva, za ova tri čoveka. Pa, okej, recimo da je čovek i po. Definitivno, dakle, čovek i po. Šašavko klon, lidersice, igranje folklora, kud, biodiverzitet, sjajne teme, sjajni gosti, predivne žene iz Rabrovca koje znaju da prave i umetnička dela, i ručne radove, i sve to, naravno, uz jednu sjajnu muzičku podlogu. Peva za vas Jelena sa 2L, pevaju plejade, divne devojke, vrlo ozbiljne devojke koje znaju to da sviraju vrhunski. Jednom rečju, Prelo, samo što nije počelo. Počelo. Švira, ma nije moje, srce od papira, pa da ti ga dam, kao vizit kartu, ne veran si, odpadaš u startu. Svi mi kažu da za mene nisi, znaš mi rad, što đavo ti si, ma da li si neveran, proverit ću ja, da li ženska srca spamaš kao jedan dva. Moje šćute i jabuko od zlata, s tobom ću da budem iz inata. Ma da si neveran, proverit ću ja, da li ženska srca slamaš kao jedan, dva. Ajmo, deto! Neki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira. Pa da ti ga dam, kao vizit kartu, ne veram si oba. Od zlata, s tobom ću da budem iz inata. Ma da si neveran, proverit ću ja. Što te da? Čas, poštovani glavci, ansambl ima dana. Kasnije ćemo i da pričamo s ovim divnim ljudima. Videli ste kako su nam preneli ovako starija, gospoda i gospođe, kako su nam preneli atmosferu i patriotska osjećanja. Slobodno izvolite, kasnije ćemo i da pričamo. Naravno, ima dana, što bi se reklo, a ima patriotizma. To je najvažnije, da volimo našu zemlju. A ovde sada, kad smo kod starih, predivnih ljudi ovde koji vole zemlju, koji znaju da prenesu taj osjećaj patriotizma, na koga treba da ga prenesu? Naravno, na dečicu. A dečica mora malo i da se zabave. Sa nama, kralj dečije zabave, klon. Ajte, deco, vajte će sad jedan aplauz, boje veliki. Šašavko! Šašavko! Čekaj, Vuki, čekaj, Vuki. Šašavko i po, tako reći. Čekaj, blesavko, polako, blesavko. Pazi, nemoj, možemo da padnemo. Pa, dobro. Hvala ti, Vuki, hvala ti. Koliko je vas tu, tačno? Pa, nas je, da sad je dvojica. Dobro vidiš. Aha, sjajno, sjajno. Šašavko, ej se spremaju akcije, ej se spremaju rođendani. Napokon, svi smo jedva dočekali. Da veselimo Kakve ti trikovi sve izvodiš? Šta se šapko sve možeš? Trikove, razne trikove. Deca vole razne trikove. Mi to obično iz šešira sve izlačimo. Iz šešira, kako? Stvarno ne veruješ? Da. Stvarno iz šešira.
Iz šešira, tako je, evo ga, dva. Hoćeš da ti pokaže nešto iz šešira? Pa dobro, ja nisam dete, ma svi smo kao, dečice, moram za pomoć. Dečice, aj dolazite vamo. Evo za tebe, Uki, nešto. Stvorit ćemo neku životinju. Ne svi, molim vas, samo jedan, polako. Pa slušaj, sad bi svi voleo. A pa ne možemo sad da biramo. Evo dečak će mi trebati, dečak. Ajde, ko je ovaj dečak? Evo ga Dasa, a vi ćete posle. Ali evo, ja za tebe imam specijalno nešto iz šešira, mogu da izvrši. Evo vidi, a nećeš da se uplašiš? Znaš šta obično mladioničari vade iz šešira? Golubove. Pa neću valjda sada pustiti. Da pustim goluba sada? Pa, mislim, da, ne znam, kako? Uđi u ime, dobro. Evo ga vidi, leti! Dobro, letio jedno kraće vreme. Da, kraće vreme. Ne, ali imamo mi lepše trikove. Evo, na primjer, ovaj će Dasa, kako se ti zoveš? Aleksa. Aleksa će nama da pomogne da pokažemo neke trikove. Može, Aleksa. E, ja ovde imam, prvo da bi pokazali trik, treba nam šta? Treba nam neki? Šta? Čarobni? Štapić, izvoli, drži lepo. Ej, šta pokvari ti to, čoveče? Čekaj, možemo da popravimo. Kako to ide? Kako idu čarobne reči? Abrakadabra. Eto, brkata bab... Kako? Abrakadabra. A, abrakate... Dabra. Abrakadabraka, da. Čiribuba, čiriba. Neka se čarobni štapić popravi. Sada, evo vidi. Aplauz za Šešanka! Molim te, tako, bravo. Ej, šta radiš to? Ne, čoveče, ovako vidi. Čiribu, lepo da popravimo sada, ajde. Molim te, uhvati sa obe rukice. I druga ruka, tako, stegni jako da vidimo zube. Pa nema sve zube, dobro, nema veze. Čekaj, ali imam lepši, samo da vidim gde sam ja ostavio onaj... Jao, pogledaj, ovo je pravi čarobni štapić, jel može? E, sad ću te zamoliti kad dobiješ ovaj čarobni štapić, samo da nekog ne pretvoriš u... U babu, drži lepo. Drži lepo, čoveče, šta... Ej, šta radiš, to uhvati lepo. Stani, čoveče, šta... Ej! Ovo izgleda neki ipak leteći čarobni štapić. E, imam ja pravi za tebe čarobni štapić. Evo ti... A, ne, ovo mi mama spakovala. Hvala, mama, ako kad se isprljam malo da se oznojimo ovako, da se obrišemo. Joj, izvini. Ne, joj, isprljao sam ruke. Čekaj, treba nam neka... U stvari, šta je ovo? Čarobna? Krpa. E, da, trebamo, sa njom možemo da obrišemo. Šta možemo sa krpom da obrišemo? Možemo da obrišemo? Lice. Da, lice. Ali. Obrišemo nos ovako. I obrišemo. Ja obrišo nos. E, samo da pokažem, Uki, evo, vidimo ovo. Ovo čarobna marama će nestati. Evo, kako izgovaramo? Čarobne reči idu samo čiribu, čiriba. Wow! Aplauz. E, ali to nije sve. Ja znam šta najviše dečica vole. Da. Hoćeš da im pokažemo? Dobro. Hej, sačekaj, Aco, vidi ovo. Imam nešto ovde jako lepo, a to deca obožavaju. Vidi ovo. Vidi šta je ovo? Hej, čekaj, ti volite mi bone. Ko voli bone? Sačekaj. Imam za vas. Evo, baloni idu svuda, kao što vidite. Prelepi baloni. Dečice su oduševljene, apsolutno. A mi, neka, može idu, nek idu baloni, super. Samo malo. Pridrži, molim te. Naravno. Vratite se nazad, drugari, samo malo. Ovde, bim. Tako je. Sad ćemo ovde da izvodimo i druge trikove, a mi, poštovi gledaci, idemo sa balonima, sa još balona. Gledalci, Šošavko je ovdje napravio ludu atmosferu kod nas i to se nastavlja. Tako je, Šošavko, tako je. Potpuno šašavo i blesavo, ali deca to vole, što da ne, zvuči sjajno. A mi idemo na ono što odrasli vole, a to su nagrade. I to je nagrade koje daju Primax apoteke. U našoj nagradi igri služenica tražimo zagradetu ličnost ovdje dok je Cika i Vriska u našem ogranom studiju. Ko je sa nama na vezi? Ali ćemo vas čuti. Imamo li gledalce na vezi? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete i odakle zovete? Zoran iz Leginja. Iz? Zleginja. Iz Leginja, jel moguće? Jugoistok Srbije, sjajno. Župa Aleksandrovačka. Tako je. Dobro. Poznati ste po tako dobrim vinima. Normalno. Tako je. Pogotovo Melo, ima tamo Kosta Botunjac i mnogi koji naravno rade ovako sjajne vina. Gornje, donje, Zleginje. Ali mi idemo dalje, evo da vidimo da vam damo neke nagrade, dok vidite malo šašova atmosfera ovde kod nas. Opa, dakle, prešli su i kod nas. Evo, župe, otvarajte, molim vas, otvarajte polja. Ali može tri. Tri, može, visina očiju, sjajno. Evo, ama znate ko je ovo. Lovača centrale, pogreši jedan puta, ne sto puta. Antiješ serum Primax apoteke. Hoćemo da otvaramo dalje. Kako ste rekli da je vaše ime? Slobodno otvarajte. Kako? Zoran. Zorane, otvarajte slobodno. Četiri.
Četiri, ma znate čoveka. Stric ovog zlikovca, retko fin čovek, za ovog naše kaže, male ovo zemlja, koliki on izdenik. Kako beše, laki iz maratonaca? Kako ste rekli? Laki iz maratonaca. Ne, jeste i u maratoncima, sad ne mogu se setim kao za inak. Laki, laki je malo nervozan. Stojković. Kako? Stojković? Bata, Stojković. Bata jeste, tako je. Veliki Imaš, pozdrav za Zleginje. Na kraju, naravno, za sjajne vinare, vinogradare i Kostoje za vas liču, naravno, Zorane, u Zleginju. A mi idemo dalje na vesti. Ajna, ovde kod nas je ludilo. Šta ti kažem, ne može deca poskakala, Šašavko pravi šou, šta da radimo, tako je. Ali lepo nam je. Tako je, Ana, šta su vesti ozbiljne? Radije ću sedeti u sobi, da prikrijem tužan život svoj. Neću da me pitaju za tebe i zašto nisi više moj. Neću da me pitaju za tebe i zašto nisi više moj. Da te zavolim i bar još jednom oči da ti svaki dan. Još teže mi pada što ja gubim i tebe i najlepši san. Još teže mi pada što ja gubim i tebe i najlepši san. Molim te, pusti me da nađem srcu lep, svati me. Neću više da ti budem druga, a tako želim čvrsto da te zavolim i bar još jednom oči da ti ponudim. Vidiš ti ni bilo ko, vreme će obrisati suze, doneti život sasvim nov. Vreme će obrisati suze, doneti život sasvim nov. Molim te, pusti me da nađem srcu le. Tako želim čvrsto da te zavolim i bar još jednom oči da ti podubim. Hvala, hvala tako puno. Je, tako je, u župi, ali mi sad idemo sa trećeg doba na prvo doba. Videli ste kako to ide, kako ima života, što bi se reklo, ali treba malo da se uvesele i dečica. A Šašavko je apsolutno za to zadužen. Šašavko, majmo nešto da izvodimo. Ajte, decu, svi na binu. Majmo na binu.
jednu. Pa dobro, pa kako nemoj svi, pa moraju svi. Jo, pa deče oni svi. Šta ćemo sad, čekaj, šta ćemo sad da pravi? Evo ovako, ostanite tu, drugari. Evo, može Šašavko da napravi nešto od balona. Ja sam siguran da svi volite to. Volite to. Ko voli balone? Evo napravit ćemo nešto ovako, vidi. Hop, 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 hop. Evo ovako, ko je prvi, ko je prvi? Evo, drži ovako, tako, bravo. Šta bi? Pa gde ode balon? Pa šta? Pa nemojte da odvezujete. Oni meni odvezuju balone. Čekaj, stani. A, evo ga, evo ga, evo ga. Hopa, hopa, ovako, držimo lepo. Evo lepo, drži. Pa, deco, ne odvezujte balone. Dobro. Kakva graja? Evo, uzet ću ovaj. Ko je ova boja? Sačekaj, samo trenutak. Evo, pogledaj ovako. Pa jeste, ovo je. Samo polako, pustite vam napravim nešto jako lijepo, vidi. Samo polako, ljubavi. Ja sam ti uzela. Ne, vratit ćeš mi polako. E, pogledajte šta možemo. Od balona možemo da napravimo jako lepe igračkice, je li tako? Evo, na primer, ne znam da li neko zna, ali ovo je... Šta je ovo? Ja, za koga? Evo tebi, pa ti reši. Evo. Možemo da napravimo još nešto. Vidi ovo. Sačekaj, vidi ovo. Spremi se. Samo polako, ljubavi. Kući, hoćeš kući? Hoću ja, sačekaj, polako. Kucu. A, sačekaj. Evo ovako, vidi. Hop, hop, hop. Evo još malo magije. Ko voli magiju? E, pogledaj ovo, vidi ovo, spremi se. 3, 4. Šta vam je? A, ne, treba da uradim nešto. Da, ovako. E, a u stvari dobili smo šta? Kucu! Evo, stvarno kuca. Čekaj, šta, još hoćete? Je, ti znaš da praviš ovo. Vidi, sad ću, brza obuka. Da ga savijem na dva dijela. Nije vada. Ma nemoj, molim te, bolje ti to radi. Ovdje imamo jednog dečaka, da? U stvari ne, više dečaka imamo. Čekaj, dečaci treba. A, evo ga moj drug. A, bravo. Hopa, vidi za dečake, ovako. Hop, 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 hop. I vidi. Evo, jako brzo. Drugari, ako vi želite isto ovo da pravite, slobodno, Šašavko može da vas nauči. Siguran sam da bi voleli da naučite. E, vidi ovo. Ovo je u stvari šta? Znaš kako se koristi? Sve ovako. Pam, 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 pam. E, nije voditelja. A, ja. Čekaj, još neko bi voleo. Da. Pa ništa, da mi nastavimo. Gotov si. Ma samo ti tu rolaj, mota i zvijedno radi, Žalko, gotov si. Dakle, mi ćemo onda spavamo svi, tako. Ako treba, evo, tu je i bazen, tu je i sve. Sjajna tačka. Znači, čekaj, deci uvek tako reaguju na tebe. Znači, ovo je nevjerovatno. Pa ja ne znam da li baš ovako, ali nekad i malo više. Sjajna su dečici zaklopačali, baš si ih oduševio. Ništa, nama je drago što se ovo vreme polepšalo i što ćemo sigurno moći da se družimo. Naročito na otvorenom, drugari, Šašavko ima svoje drugare i Šašave družine i mi ćemo svi zajedno sa vama da se zabavljamo i sve još više i više da se družimo. Ko je za zabavu sa Šašavkom? Mi smo stigli kad smo kod toga do samog kraja današnje emisije. Sve lepo ima svoj kraj, pa tako i prelo. I što se kaže, život nema reprizu, pa nema ni prelo. Sutra u 12.05 ne zaboravite neverovatne teme i glumci i pevači i vredni ljudi i zanatlije i divne žene. Sve to vas čeka u prelu sutra u 12.05. A možete vi već u 12 upalite televizor, pustite ovih 5. Jedno čekamo da vam ulepšamo i sutrašnje popodne, a da ne bismo dalje dužili jer ovi malci su nestrpljivi da izvedu svoju koreografiju. Prepustit ćemo scenu njima i... Aj, povedi veselo, vaše kolo šareno. Idemo, deco! Uživajte! Živjeli! We'll be right back.
Upiskite se, čoveče!